naselju Telep nadomak Bačke Palanke, na samo 5 kilometara od gradske buke, nalazi se oaza mira za porodična okupljanja, dečije rođendane i drugo. Telep Resort je osmišljen kao mesto koje odrasle vraća u detinjstvo, a deci pruža zabavu koju pamte zauvek. Salaš se prostire na više od 2000 kvadratnih metara i najviše je prilagođen mališanima. Poseduje trambolinu, klackalice, ljuljaške, drvene kućice sa toboganom, poligon veština, sto za stoni tenis, pikado, peščanik, guralice za najmlađe, kao i dečije automate za ljuljanje i to na žetone koji su uvek dostupni i ne plaćaju se. Na salašu ima i montažni bazen veličine 4,5 puta 1,2 metra u kojem je uvek čista voda koji je dostupan posetiocima, kao i ležaljke i stolice za odmor pored bazena. U velikoj natkrivenoj terasi u etno stilu sa modernim detaljima koja se nalazi u velikoj hladovini može uživati do 35 osoba. Na terasi je i televizor, kao i Wi-Fi. Salaš poseduje i opremljenu kuhinju za sve vrste događaja, a ukoliko je potrebno, organizovat će vam i catering. U dvorištu su postavljene i dva dekorativna kamina koja će ulepšati večernji boravak. Telep Resort je mesto idealno za porodični odmor, za okupljanje porodice i druženje, za proslavu dečijih rođendana i drugih zabava. Odličan je i za team building jer poseduje projektor i pruža prijatnu atmosferu. Svoja vrata otvaraju i za ekskurzije, vrtiće, interesantne radionice, za aktivnosti udruženja i drugo. Sve goste koji iznajme salaš Telep Resort očekuje domaće piće dobrodošlice, kao što su sok od zove, višnje i drugo. Planirano je i dalje širenje kapaciteta Telep Resorta, a svi zainteresovani mogu već sada da pozovu i zakupe prostor na dan, i to u vremenu od 9 do 21 sat i Telep Resort je vaš. U narednom periodu ovde će biti organizovane otvorene radionice za decu i edukacije koje podstiču žensko preduzetništvo. Posetite Telep Resort.